Dobrodošli u novu epizodu Drifterskih priča, 8. po redu. U domu smo porodice Ratković, sa moje leve strane Ivan, sa desne Todor. Dobroveče. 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 Drago mi što smo ovde, lepo ste nas dočekali. Pa ajde krenemo odmah o toj nekoj drifterskoj priči. Kako je sve to pokrenulo se? Ti si, ajde, sve to trojstvo. Mercedes, Audi i BMW. Tako je. A kod tebe je Mercedes u srcu. Da. Ajde krenemo o toj priči, o Mercedesu, o ulasku u drift i tako, slobodno. Pa to je počelo 2018 ili 19, ne mogu da se setim, kad je bila ona korona, kad je bila pandemija. I mi smo bili tu u kući, nismo znali šta, kako, i onda smo imali jedan auto. I bilo, ajde da se prijavimo, da napravimo jedan auto. U kom se auto radi, možemo da to je bio SLK kabriolet Mercedes, koji smo mi napravili bili, koji je bio kao bug. Mi smo sve isekli na tom autu i mislili da to može tako za drift. I onda su nam rekli kao ne može to, mora da auto da ima blatobrane, mora da bude u kompletu, da bi to moglo da bude, da se pojavi na trci. I onda smo to spremali, pa možda jedno 3 meseca. Tu cela je porodica bila, i supruga, i on, svi smo radili na autu. Kao Topalović. I onda smo uspeli, pojavili se na toj prvoj trci kad je bilo je bez publike trka. Da, kad korona zabrana. Korona, jeste, i osvojili smo 4. mesto. Nismo se nadjeli, to je bilo za nas. Za pojavljivanje ekstra. I to nam je samo dalo još više da se elana, da nastavimo, da napravimo drugi auto i tako. A reci mi, posle toga, i dalje Mercedes i dalje ostao aktualan, posle tog SLK došao je na red. C klasa ova ovde, 203 šasija. A reci mi problemi sa kojima si se sretao. Kako se Mercedes pokazao na trkama? Tvoje mišljenje? Pa dobro je, ali nije toliko zastupljen i onda je sve se pretežno mora da se pravi. Nema nekih toliko dostupnih delova. Ima u Poljskoj, to nešto oko trapova, ali pretežno je, teže je, pogotovo kod nas u zemlji, nego za BMW-a. Da. A ono što mene zanima, to je u Mađarskoj, evo recimo nedavno naša ekipa je bila na AMTS Automoto Tuning Show u Budimpešti, veliki broj Mercedesa, i dizelaša i tako. Jel bi ti neki preporučio? Ima dosta mladih gledalaca koji prate i YouTube kanal i žele da uđu u priču sa driftom. Oni od nekih vozača čuju da najbolja opcija je BMW, ne znam, E46 ili tako nešto. A reci mi, koji model Mercedesa je zahvalan da se počne? Po meni je recimo najbolja osnova taj 190. On je dobar. Kao Pero Danarević. Kao kod Pera. I što je vozio Andrija. Da. To je dobro. To, i šta znam, recimo ova 203, ona već ima recimo letvu volana i ima trap da se naruči za ovaj auto fabrički, da se kupi za drift. Znači, zahvalna varijanta. Da, to je. Nisu velika ulaganja. Tako je. I realno i taj auto nema sad neku veliku cenu, mislim, može povoljno da se kupi. Povoljno može da se dođe do tog auta. Da nam Todor ne bi bio zapostavljen, evo, budući šampion, ja verujem da ide tatinim stopama, i ti si se oprobao, možeš li nam reći malo, vozio si taj neki karting, čak mislim da si nešto i osvajao? Osvojio sam nagradu za najmlađeg vozača na Motorkani u Beogradu. Kad je to bilo? Prošle godine? Ne. 24. Da, prošle godine. Da, prošle godine, ovdje sjajno. To je drugi mali pehar, je li tako? To je taj. O, svaka čast. A reci mi, tvoja velika ljubav su sim igrice. Pa, ajde pričamo kao dva odrasla čoveka. Recimo, kako gledaš šampionat Assetto Corsa i ajde, malo ovu celu sezonu da mi ti voziš, aktivno voziš u šampionatu. Da. Svidjelo mi se to i tata je video, pošto smo igrali igrice na Sonyu, napravili smo simulator, igrali smo Gran Turismo i on je odlučio da kupimo kompjuter i da počnemo da vozimo Assetto Corsa i da vozimo drift. Je li naporno? Jeste teško? Pa, jeste teško, ali opet ako lako se nauči. A reci mi, za neko ko ne zna, ti slušaš uputstva tamo, šta ti kažu. Da. I prema tome, kako ti čini suđenje, realno? Suđenje je odlično. Konkurencija, puno vozača? Jaka je konkurencija, mnogo dobro voze ostali vozači. Ja sam čuo da su tu neki pravi drifteri koji stvarno voze, a voze i igrice, jel da? Da.
Je li ima neko ko ti je neko mogući, ima onih par Poljaka koji voze stravo? Da. Da, Poljaci su najbolji na takmičenju tamo. Da. A sad evo, mislim u trenutku kad naši pratioci na YouTube gledaju ovo, mislim da se vozi za dan, dva ovo finale, Čačak. U nedelju. Da, u nedelju. I mislim da će to biti doživljaj. Ti voziš? Vozim. Je li to zahteva neke posebne pripreme, kondicione vežbe, rano ustajanje, šolja mleka, šta već? Pa, valjalo bi da se legne malo ranije da bi moglo da se ustane. Dobro. I samo vežba i trening. Znaš šta, ja znam, evo recimo neki vozači kad su dolazili kod nas, ja sam s njima razgovarao, recimo Uroš Berdajs, i on je stalno ponavljao, mogu ja to, i to ga ohrabri, kako ti ta neka... Samopouzdanje poraste i tako. Ja ti želim puno uspeha sad u nedelju, da prođeš dobro i navijat ćemo za tebe. Hvala. Ipak si ti na mlađima sve to ostaje, znači tako. Ej, a reci mi ovo, kako gledaš na tatu kad vozi i navijaš svim srcem? Pa navijam, svidjelo mi se to. Pa svidjelo mi se najviše zato što je on počeo voziti drift i meni je to bila želja, počnem da vozim kao i on i da... Ja tebe očekujem za 3-4 godine na stazi, 100%. A reci mi, je li cela porodica pomože kad je on tamo? Da, svi ste tu oko guma, oko svega, sve. Da. Pa ti si u materiji skroz. Svaka čast, puno uspeha sad u nedelju, Hvala. da osvojiš neko mesto dobro. Potrudit ćemo se. Navijamo za tebe. Hvala. Da se vratimo mi na ovu priču o Mercedesima i driftu. Ono što je još zanimljivo, puno mladih vozača jednostavno misli da je drift skup sport, tehnički sport, zahtevan je. A eto, možda možeš da nam kažeš koliko tebe košta, ti si odavde iz ovog kraja, koliko tebe košta odlazak? Prvi, pazi, sad kad odemo, treba, ajde Čačak je tu blizu, od 500 do 1000 evra. Može da bude vikend. Od svih emisija koje smo imali najskropnije, veruj mi da niko nije rekao 1500, 2000. Može, pazi, može ako neko vozi recimo polovne gume, nema tu mnogo, onda sad kad su nove gume i tih nekih 10 guma, to je opet nekih 450-500 evra, ali u principu od 500 do 1000 evra može. Da se pregura... Ma jeste, da bude to neka... A reci mi, da li si, pojavljivo si ovdje u Čačku, jel si se pojavljivo još negde? Nisam nigde, mi smo išli jedan put na skup i išli smo jedan put smo snimali... Promocija, na Ubu ste bili. Tako je. Cela ekipa iz Čačka je bila. Tako je, bili smo Marko i ja sam bio. A tvoj prvi učitelj neko ko ti je pokazivao, to je isto priča za sebe. Kako je došlo do tog prijateljstva sa Zekom? Pa mi smo, pazi, prvo je to krenuo tu Bogoljub koji je vozio 190, mi smo tu bili drugari, družili se, ja sam mu pomagao oko kola. I onda je Miloš uzeo 63, i koji je ubacio motor u BMW. Miloš Zeka. Tako je, Zeka, tako je. I onda sam ja s njima ušao u društvo i eto, priključio se i to je to. I onda mi je on bio... Guru. Gurao me, savjetnik, učitelj. Samo što, eto, on meni priča, ali ja... Trema. Ne dolazi. Ne vredi. A reci mi, imaš i dalje kontakt sa njim? Da, u kontaktu smo, družimo se non stop. Pa ja iskreno mislim da proći možda neki period i on ima tih zdravstvenih problema, da će Bog da sve bude dobro. Ja mislim to kad uđe jedan put u krv da to... Da, ja mislim da i njemu isto vratit će se. Mi smo ga i pozvali par puta da dođe, eto, kao neki konsultant, da prokomentariše neke situacije na stazi i tako, na neki način da dođe. Mene je bilo strašno simpatično, cijela porodica dođe, i ujak, i tata, i isto. Tako je, svi su tu kao podrška. Pa i u Čačku, recimo, na puno mesta imaju tako cijele porodice dođe. Da. I dole sa juga Srbije i velika prijateljstva. Lepo je druženje i prvo lepo je biti deo takvog događaja, po meni. Super. Pozitivna iskustva. A šta me još zanimalo, prva ta neka, to učenje tvoje na stazi, to je bilo sa ovim SLK, je li tako? Tako je, sa SLK. Ja sam stekao utisak kad sam gledao da je možda malo težak i malo nezgrapan, ali... A jeste, to je tad bilo... Mi smo napravili kola, mislili smo da li je do nas ili da nije do nas, pa smo zvali Miloša da dođe on da proba, da vidimo da li je do kola. On je bio dosta dobar je bio. Ali opet isto se okrene, izvrti se. Tako je. Šta još ostaje da nam objasniš? Pričali smo o tome, ti dobro usklađuješ sve ovo. Nešto malo o tebi privatno. Baviš se
prodajem autodelova i tako, autodelove. za brand Mercedes. Mercedes, tako je. I tu si možda jedan od najpoznatijih, možda i... Trudimo se, Da, trudimo stvarno se. jeste. I pomažeš i mlađim vozačima. Tako, da ja sam pronađu. tu šta god treba i kada je u Čačku, recimo, kad se nekom pokvari kola, svi šalju ljude na mene, pošto imam dosta kolega, da nađem gde može da obezbede deo i to. I dosta kolega je sa mnom, recimo, na trci, koji rade delove tu i budemo svi tu i oni voze. Počeli su, imaće još jedan novi vozač ove godine, bi trebalo da se prijavi s Mercedesom. Čuli smo, zaboravio sam prezime, bili smo na stazi autoprevoza, pre dolaska ovde kod tebe, i baš sam neki, evo momak iz Čačka, voziće... Stefan. Bravo, jeste. Nije se prijavio. Pa pazi, u ovom trenutku kad mi snimamo ovu emisiju, 40-ak prijavljenih, što sasvim okej. Ti si rekao, Sale, to je sasvim dovoljno. Tako je. U petak ćemo imati onaj probnu vožnju, da malo da se... Jasno, to je trening, kao trening neki tako. A nisam ti rekao, spremno. Jesi ti zadovoljan ovim finalom u Čačku? Super je bilo, super. Noćna vožnja, znači... Malo je bilo hladno. Jeste, ali dobro, ali opet je bilo, po meni je bilo do sad neviđeni show. Jeste. Atmosfera, baklje, svašta nešto. Telefoni, oni što su sijali, baš je bilo dobro. Inicijator, većina ljudi misli da iza te ideje došao je Nikola Ilić Debeli. I rekao, zamolit ću vas sve. Ali moram da priznam, pola sata ranije Dejan Ilić, znači koji stoji tamo iza kamere, Sale, ovo ali bi bilo dobro da svi popale telefone. Tako da je u isto vreme se rodila ta ideja. Izgledalo je... Dva Ilića, Ilići kod tu... Izgledalo je baš svetski. Dobro. Ponovit ćemo... I vatromet, i baklje, sve je bilo. Probat ćemo na finalu da to ponovimo. Žao mi je što se poklopila trka, nekim spletom okolnosti sa Hrvatskom, pa smo sprečeni, uskraćeni za neki broj slovenačkih vozača, neki broj, opet bit će i hrvatskih, i mađarskih, i bugarskih, ali opet, mislim, trka će se izvozati i treba i da se nastavi ta podizanje lestvice. Znači, iz godine u godinu da nešto uradimo novo, da pospešimo, da svi budu zadovoljni. Tako je. Eto, da iskoristimo ovu priliku, stalno kažem, ko nije zapratio ovaj kanal, vreme je da klikne tamo da nas zaprati, da nam olakša malo i da radimo te live prenose, jer to iziskuje i vreme i ljude. A reci mi, jel postoji neka anegdota sa događaja, nešto što pamtiš, što ti je ostalo u sećanju, a zanimljivo je? Pa ne znam, ima to recimo što stalno ja kad vozim i kad završim krug, ja stalno izbacim prozor i tu imam recimo 3 do sad opomene. Da, Kravić, gospodin Kravić. Jeste, za to izbacivanje, to je recimo, šta znam, ali ovako, lepo nam je uvek bilo druženje, uvek je lepo. Neki duel sa nekim? Pa imalo je dobrih duela, šta znam. Koji ti baš ostao? Pa ne znam. Vozio sam recimo 3-4 puta sa Brkom, Stanterom. I tu smo se ja i on lepo vozili, to je bilo lepo. I njega služi auto, pazi, auto ima godina, umoran je, ali i dalje ne posustaje. Dobar je vozač i dobar je i drug ovako. Jeste. Pa ja se sećam još kad smo pravili Nadi Huj, on je nama bio sa motorom je pravio akrobacije. I eto, ko bi rekao da će se pojaviti u svetu drifta. Generalno, sama ideja sa ovom, ti si mi isto rekao, idete u dobrom pravcu kad smo došli, te priče sa vozačima su interesantne. Evo kako ja gledam, kad čovjek dođe na događaj, mi ih pustimo u nekih pola sata da obiđu drift box. Ljudi protrče, vide automobile. Oni nemaju vremena, ne vide vozače. Ovo je možda jedinstvena prilika da upoznaju ko vozi koji auto. Da, naravno, da, pazi. Možeš li nam reći o ovom autu iza mene nešto više, šta je, da ljudi saznaju detalje neke? Pa nema, to je Mercedes, sad je motor, u njemu je M111, 230 kompresor, to smo sad prepravili da bude turbo, da bi malo izvukli više, u višim obrtajima snage. Šta znam, nema tu, prednji trap je FAT, struja EcoMaster Black, oko zadnjeg trapa smo radili, Nešo mi je pomagao, Nešo Kirin, tu smo pravili neke pozadi viljuške da to možemo da štelujemo. I tako, šta znam. Ništa mi smo najzadovoljni recimo s tim autom da mi posle trke dođemo, parkiramo ga i čekamo sljedeću trku. I to nam je najbitnije da se ne kvari. A reci mi, da li ste umorni? I ti i cela porodica? Kako ne. Iziskuje mnogo. Jer to je 7 dana pre toga. Jer ja sam montiram gume, imam onu demonterku za gume, spremam gume, spremamo kola i svi dolazimo i onda posle treba mi vremena sigurno 4-5 dana da se vratim da bi mogo da radim. Velika ljubav. Tako je. Ostaje da pozovem sve ljude koji ovo vole i prate, da nam se pridruže u Čačku. Eto,
ti obećaš, ja sam primetio u poslednje 2 godine i televizije te snimaju, Dobro. i bilo te na TV-u. Ja volim da bude dobar show, da se napravi, da i publika bude Nisi zadovoljna. opterećen ko ćeš ne, mesto? mesto mene ne interesuje, meni je lepo da bude Da se lep družimo, vikend, da je, da. i da to publici bude. Jesi zadovoljan Dobar suđenje, reci mi ovako? Da, okej. Pospešujemo, vidio si te Suđenje- neke stvari, baš imaju tablete, sad imaju 2 tableta kvalitetna, Tako je. imamo onaj dron, ovo spuštamo povremeno kad je sport. Ipak oni bolje vide nego sa Da, zemlje. to publika ne zna, kad gleda sa nivoa zemlje, Tako. oni misle, evo, to je i Todor vidi, da nije isto kad voziš, vi imate jedan ugao kad vozite, a sudije imaju sa visine, kao što je u pravom, I u pravom driftu. U pravom driftu. Malo čas si mi rekao da si zadovoljan. Sad je glavni sudija, jedan sudija i Milan Samardžić isto, znači da... S tim što ja u live imam pogled sudije. To nije loše, to je isto To dobra ne mogu priča. da vidim. Malo smo... U svakom slučaju, evo, uživali smo danas ovde sa vama. Drago mi je. Mislim da smo bili zanimljivi, da smo držali pažnju ovih 15 minuta. Dejan bolje zna koliko smo pričali. U svakom trenutku smo gledali da otkrijemo nešto, da ljudi koji ne vole Mercedes da ga zavole. Tako je. I evo, bili smo kod Vuka Vukovića, on je stalno provocirao. Da. Ko je to vozač? Pera, Taj revolt postoji uvek. Jel da, Da, postoji? pa da. Ali dobro. Ne ništa to više radi šale. Ne Pa ništa da je to neko... Nego peckanje. Peckanje, da. Hvala vam na jednom lepom gostoprinstvu i na druženju i doćemo do vašeg štanda, eto sad za koji dan da se družimo na prvoj trci u Čačku 26. i 27. aprila. Dogovoreno. Gledamo se. Gledamo Ćao. se. Tebi sretno na Sindriftu. Hvala.